Prvo svima Supreme Nexus ovde, danas je sve vjerojatno potresla vest o tome, tačnije onome što je Steam objavio, a to je da je Srbija kao država uvela porez na video igre, tačnije sve digitalne video igre, koji iznosi neverovatnih 20% koliko inače iznosi iznos poreza u Srbiji. Sad ovo je dovelo do mnogih polemika, svađa, diskusija, mnogima nije jasno da li ovo znači da igre poskupljuju 20% ili 20% cene igre ide državi ili kako šta. Iskreno, ovako nešto me nije mnogo ni iznenadilo, jer ajde, savršeno je normalno da država ima porez na sve. Međutim, šta me jeste iznenadilo, jeste sama veličina tog poreza. Znači, što su oni ni 5 ni 6, nego razvalili svih 20%, kao boli na suvo, evo. Toliki je porez u državi Srbiji, pa ako vam se ne sviđa, palite kova šiša. Svakako svi idu u Nemačku sad, nije ni bitno. Ovo se isto desilo u Estoniji pre par godina, tači mislim da je pre dve bilo. I tamo se cene igara u stvari nisu čak povećale ništa, ostale su potpuno iste. Kako? Tako što se sam Steam dogovorio sa publisherima ili ti kreatorima igara da jednostavno oduzmu njihov deo i Steamov deo od ukupne cene jeli, igre i da time namire dugovanja prema državi kako bi se sama cena igre ne bi povećavala, jer su generalno cene u Evropi već mnogo veće i mnogo skuplje nego što su inače. Evropa je inače najskuplja što se tiče video igara, znači igra koja košta $50 u Americi, košta 50 ili više eura u Evropi, što je čak i veća cena nego inače, baš zbog tih poreza. E sad, kako mi stojimo sa ovim i zbog čega se ovo dešava i šta? Znači, ja sam rekao, nije, ne čudi mi uopšte niti krivim bilo koga iz države Srbije, iz jeli, vlasti, koja je odlučio da baš taj porez da se uvede na digitalne igre. Šta me jeste iznenadilo, jeste što država Srbija ima u top 5 država u Evropi najveći porez za video igre. Na osnovu čega? Da li država Srbija ulaže nekako u gaming? Apsolutno nikako. Da li pomaže samim developerima video igra, promoviše studije, jeli, pomaže im, daje im neka sredstva, jeli, pogotovo da li država Srbija organizuje neke startup projekte za IT industriju? Ne znam, jednostavno neko hoće da otvori IT firmu, da programira, pravi neku igru i država im da neku subvenciju. Ja za to još ne znam, postoji ovo par nečega, međutim i to je mrtvo već preko dve godine, apsolutno ništa ne dešava i taj novac koji su odvajali je bio prilično bedan, ništa od nije ništa mogli sa njim. Tako da me iskreno se pitam šta Srbija radi od tolikih poreza i od tolikih para koje dobija, pogotovo što na sve živo imamo porezi carine, znači bilo koja stvar da kupimo koja je skuplja od 50 evra, čak i jeftinija nekad jer oni što rade na carini boli huvo da gledaju i da traže, i samo nađe gde je najskuplja i onda ti to oporezuju. Desilo mi se da sam na telefon koji košta 80 eura platio isto toliko carine. Znači, stigao mi je telefon, košta 80 eura, carina 9000 iznosi za njega. Kako, na koju foru, zašto, zbog čega, šta Srbija radi s tih 9000 dinara, ja pojma ne imam. Znači, nisam video da se te pare ikako ulože, se vrate u industriju s koje su potekle. Šta je urađeno za gaming? Apsolutno ništa. Šta je urađeno za IT industriju? Ništa. Dolaze ljudi, stranci, otvaraju firme, naši ljudi rade tamo ko robovi za 800, 900, 1000 evra platu, preko bi imali 4-5 hiljada. Njima dobro, ovi šta će jadnici, brate, bolje to nego da kopaš njivu. Jel tako jeste? Negdje ješ negdje u kanal ili da radiš u merge marketu. Trpaš stvari u korpu, radiš na kasi negdje na trafici. Nemaš nekog velikog izbora. Tako da to me jako buni i to me jako nervira jer niko se čak nije ni oglasio povodom ovoga iz vlasti. Jer rekao je, znaš, mi smo odlučili da taj porez bude 20% zbog toga i toga zato što hoćemo da uradimo to i to, te pare nam trebaju za to i to. Ne, nego jednostavno samo se pojavilo to od Steama. Znate, porez za Srbiju je 20%. I sad šta je jako bitno, što je porez povećan, tačnije uveden i u ostalim zemljama. Kojim tačno, znači Švajcarska, Južna Koreja, Japan, Novi Zeland, Irska, Južna Afrika, Indija, Tajvan, Australija. Porez je ubedljivo najveći u Islandu. Znači oni imaju 24% poreza. Međutim, Island je država koja je uređena i koja ulaže ogromne pare i u same startupe i u promovisanje regionalnih firmi. I savršeno mi je jasno zašto oni imaju toliki porez, zbog toga što je standard jako visok. I apsolutno nije nikome problem da plati taj porez kada bilo šta kupuje ili šta već. Znači, kao ima 1000, 2500 evra plate, mislim, potpuno mu je nebitno da će platiti porez 20 ili 24% ili 15%. To je pare vrića, šta, kao da je britno. Međutim, za državu Srbiju koja prosječnu platu ima 300 do 350 eura, da se kupi jedna igra koja košta 50-60 eura, znači, govorimo samo o jednoj igri mesečno. Iako mesečno izlazi sad,
pa negde recimo 400-500 igara, ali znači stvarno je previše, vi kupujete 400-500 igara, niko to od vas ne očekuje. Recimo da kupite jednu igru mesečno, znači samo toliko govorimo, vi bi morali da potrošite trenutno 60 evra, a ako bi se cena igre povećala za 20%, platili bi pa ja sigurno negde 75-80 evra. Znači da vi od plate koja košta 350 evra, od koje jedva možete da živite, iskreno, ne do bog da živite u iznajmljenom stanu i da plaćate račune, jeli, za taj stan, da ste sami u njemu, ja ne znam da vam isto ostane i da jedete, a ne još da kupite igru od 80 evra i kao, e, super, kupio sam igru, sad da si igram cijelo mesec, pogotovo što su sve modernije igre takve da bukvalno ih pređete za par dana i onda, šta sam uradio, ništa, kupio sam igru, zabavio sam se 5 dana, šta sad, pa moram da kupim novu, a odakle, kako? Međutim, iskreno se plašim da ta uopšte cena neće rasti. Znači, najviše me plaši to da cena igara ostane ista. Zbog čega? Sad vi mislite, a pa ovo je kao, to je dobro za nas, mi ćemo kupovati više igara, to je sjajno. Ovo jeste sjajno za vas. Međutim, ovo ima gomilu posljedica koje za vas ponovo nisu dobre. A to je da recimo neki studio objavi igru i tam studiju preko trebaju pare jer im je to prva igra i napravili su sjajnu igru, ona ekstra popularna, došla i do vas, čulite za nju, kupite, potrošite 60 evra. Međutim, oni od tih 60 evra dobiju možda 5 ili 10. Steam uzme svoj deo, država uzme svoji 20%, ima tu neki troškova, publisheru ode nešto za marketing, vam ostane 3, 4, 5, 10 evra možda u vrh glave po igri. I takav publisher koji prvi put izbaci svoju igru i toliko ga oporezuju, znači do te mere da njemu ostane tek neka sića od same igre, verovatno neće izbaciti sledeću. Baš zbog toga jer ništa nije zaradio na prvoj. Znači to me čak još više brine da ljudi, pogotovo ovde koji pokreću neki svoj projekat i prave neku svoju igru, samim time uložu u neki marketing i čuje se za njih ovde u Srbiji, a ljudi, da li zbog veličine cene, ako porez stvarno poraste 20% i cena igre bude veća, apsolutno niko neće kupiti. Ili da sami developeri moraju zajedno sa Steamom da snose taj trošak i da dobiju mnogo manje novca nego što bi inače dobili i da jednostavno sama igra, ukoliko se baš ekstra ne pokaže i baš ne pokida na tržištu i ne razvali, apsolutno ništa ni ne zaradi. Što se tiče nekih velikih giganta kao što su GTA i Ubisoft, ne znam ko još, pravi te velike jako popularne igre, ovo njih potpuno ne dotiče jer oni iskreno nisu nešto prodavali puno igara u Srbiji kao ni pa većina drugih developera i zbog toga je Srbija onako crna mapa na mapi Evrope i što se tiče gaminga i što se tiče bajde developera nekih igara, mislim ima ljudi, svakako radi se, ali što se tiče svega ostalog smo na nuli praktično i kad bi Srbija sutra nestala mislim da bi retko ko uopšte primetio. Primetili bi samo ljudi koji su živjeli nekad ovde pa se odselili, a i većina njih isto davno zaboravila i gde je živjela i šta je radila. Tako da me jako buni kako se to stvari rade, ko odručuje tim stvarima, da li postoji neko ko se uopšte konsultuje sa nekim i zna kakvi će uticaj i efekte imati tako neka odluka. Znači ponovo kažem, ja sam savršeno u redu sa tim da država ima porez na video igre. Sad jeste da država apsolutno ništa živo ne radi po pitanju digitalnih prodaja. Znači, ovo čak nije ni kupovine igre. Vi kada kupite igru na Steamu, vi niste kupili igru. Vi ste kupili samo licencu da na vašem nalogu imate pristup toj igri, to je da možda je igrate. Vi nemate fizičku kopiju igre, vi niste kupili ništa, ništa niste dobili. Ništa nije moralo da prođe carinu države Srbije i da dođe neki carinik to da pregleda i ispita da li je to po standardima države Srbije. Ne, to je obična digitalna kopija koja se čak skida preko interneta, nemate ništa fizičko. Znači kupite maglu, maglu ste kupili, ništa više. I država oporezuje to 20%, a da apsolutno ne mora prstom jednim da mrdne ti bilo šta da uradi, da bi doprinala i da bi provjerila, da bi bila sigurna da kupac dobija nešto za svoje pare. Vi kad kupujete tehniku, znači tehnika mora biti, sad ne znam kako se stručno to kaže, pa nije licencirana, ali mora biti pregledana u institutu, kako bi institut u Srbiji se utvrdio, jeli uverio da je taj proizvod siguran i bezbedan za upotrebu po našim regulacijama i našim standardima. Mislim da se još uvijek koristi EU standard. Kada vi kupite igru, ko tu igru pregleda? Da li će organi države Srbije igrati tu igru i vidjeti da li je ona u redu, da li stvarno vredi tih para i da li će reći, e, dragi naši sugrađani, mi smo proverili ovu igru, vi plaćate porez, mi testiramo to sve za vas. Mi smo preveli tu igru na srpski jezik, mi smo ubacili lokalizaciju. Znači, ne plaćate porez tek tako da ide nekom političaru u džep, već ste dali da bi nešto dobili, jeli, mi smo to uradili za vas, eto gde ide vaš porez. I to bi bilo skroz u redu, to bi otvorilo neka radna mesta, neki ljudi bi radili na tome, pokrenulo bi se nešto, jeli, više ljudi bi bilo zainteresovano, čak bi neki možda developeri primetili to, pa bi namerno ubacili srpski jezik ili nešto se promoviše, prodaju igara u Srbiji, jeli, pošto mislim da retko ko uopšte kupuje igre u Srbiji.
daleko od toga da će sad kupovati kad porez poraste 20%. A sa neke druge strane postoji crno tržište video igara koje je daleko popularnije uopšte i od Steama i od svega toga što podleže tom porezu. Što znači da ukoliko ovo stvarno bude rezultiralo povećanju cena, pa možda čak i ako ne bude, prodaja na Steamu će apsolutno opasti, možda pasti na zanemarljiv nivo što se tiče Srbije. A prodaja na crnim tržištima, kao što su svi oni strani sajtovi GOG, G2Pay, Kinguin, ima ih još gomila, će jednostavno i nastaviti da cvetaju zbog tega, zato što su crna tržišta i zato što ključevi tu dolaze iz ko zna kakvih izvora, neki su čak i ukradeni, neki su došli bog zna kako, neki čak nemaju uopšte veze sa developerima. Šta to znači? Što crno tržište bude više raslo i bude sve popularnije i više ljudi budu kupovali igre tamo, znači crno tržište ne podleže porezima, jer to vam je bukvalno kao vi napravite oglas na kupujem prodajem i kažete ja kupujem ovu video igru. Da li će neko tebe pita kako si ti tu igru nabavio, dakle ti, da si ti platio porez za tu igru. Da li ćeš 20% od prodaje te dati državi, nećeš naravno, bolite uvo. Mislim, država ne može da ti oporezuje to. Tako i ove sajtove, znači to je jedan marketplace, pojavi se neki lik koji tu hoće da prodaje igru, vi je kupite, pare odu njemu, vama dođe igra, država to ne može da oporezuje, jednostavno. A te igre već danas koštaju po 50, čak i do 60-70% jeftinije nego na samom Steamu. GTA 5 kad je izašao koštao 60 evra, vi ste ga na tim sajtovima mogli kupiti opušteno za 40. Znači 20 evra jeftinije ste mogli proći, a zamislite sad kad se još uvede porez. Ti sajtovi će prosto da cvetaju. Čak i za ljude koji nemaju te kartice i PayPal i nemaju mogućnost da kupe igru na takvim sajtovima, imaju gramno. Odeš, ispuniš uplatnicu, uplatiš nešto, malčice, više 100-200 dinara za tu uplatu što ti prođe, uplatiš i dobiješ potpuno istu igru koja ne može biti oporezovana. Jer i sam gramno je online marketplace koji kupuje igre iz stranih izvora, od stranih zemalja, od likova koji prodaju isto tako, i proda tebi, znači ne može da se oporezuje. Što znači da će sve biti jeftinije, osim samog Steama i legalnih prodavnica igara i ostalog, što znači da će sami korisnici ne biti primorani, nego jednostavno zdrav razum, da li ćeš da daš više para ili manje para za nešto potpuno isto. Mislim, zašto bi to radio? Jedino šta ostaje, ajde kao neka dobra stvar, jeste što su fizičke kopije koje se prodaju u prodavnicama već oporezovane. Znači, kada vi odete u neku radnju i kupite kutiju sa video igrom, sad ne imam kutiju, ali recimo imam knjigu ovu koja unutra se nalazi igra CD, ja otvorim, jel, ubacim, instaliram, takve igre neće poskupeti. Zašto? Zato što su već pod porezom i već se računa 20% na njih. Kada odete a kupite recimo bilo koju igru u prodavnici i kada je kupujete na Steamu je jeftinija za 20 eura. Zašto? E, to je porez. Tako da će sad igre na Steamu i igre hard copy, kako se to zove, tvrdo pakovanje igre, koje se nalazi u radnjama, koštati potpuno isto. Tako da, ajde, donekle, to je okej, ali opet nije okej da se igra prodaje toliko skuplje i nije okej da samim developerima se oduzimaju tolike pare. Kažem opet, znači, nije problem za neke velike i popularne igre koje se inače kupuju. Problem je za male ljude, male studije koje tek počinju, kojima treba svaki euro, koji su možda već u govnima ovde, već u kreditima neki, bukvalno nemaju da jedu njihove porodice, da bi oni napravili tu igru i da bi ono ispunili svoju strast i da bi nešto uradili sa tom igrom, njima će biti oduzeto još više para. Također, ako cena poraste, mislim da stvarno više legalno se igre neće prodavati. Kogod bude legalno kupovao igre, mislim, iskreno idiot. Stvarno iskreno idiot. Jer kupovina preko tih marketplace-ova, kao što je tu i ti online sajtovi koji prodaju kijeve po znatno jeftinijim cenama ili kupovanje u gramnu, potpuno je legalno. Znači, vi ništa ne kršite, niko ne može da vam zakuca na vrate i kaže, e, alo, kako si ti kupio tu igru, gde si platio porez, da vidim ja. I također me interesuje da li će taj račun koji budete, na primjer, dobili na Steamu, da ste kupili neku igru, moći da se koristi za onu nagradnu igru da osvojite stan. Ako nešto, bar to, ali naravno neće, jeli, mislim da to neće padati pod okrilje, pod okrilje stvarno kupovine u državi Srbiji. I šta me još jako zanima, jeste ako se već porezuje ta digitalna kupovina, zašto onda ne bi bilo omogućeno da naše firme i generalno ljudi koji rade nešto primaju novac preko PayPala. Da neki naš čovjek može da proda neki proizvod na internetu putem PayPala, neka firma, i da mu se plati tako, a ne mora direktno mu se uplati na račun. Znači, kad ste organi države Srbije, kad ste toliko napredni i znate da igra treba da se porezuje 20%, zašto onda ne omogućite tim istim ljudima da primaju pare i uplate putem PayPala? Znači, svesni ste digitalne kupovine, svesni ste online tržišta i da sve to treba se naplati, zašto onda ovo ne omogućite?
Zašto niste toliko napredni da prvo stvorite neku korist, pa onda tražite pare za sebe. Iako me nervira, stvarno ja ne vidim da se ikako te pare, koje silne, silne, silne pare građani Srbije plaćaju na poreze, namete, gorivo sve skuplje, cene sve skuplje, brate, ja u zadnjih godinu dana sam primetio da je sve poskupilo 15%. Znači, ja imam istu platu zadnjih godinu i po dana, ništa mi se nije povećalo, ni dinar. Ja, meni treba sve više i više da bi pokrio one osnovne troškove. Znači, ja ništa ne idem, nešto izvoljevam, sad jedem kavijare i ne znam, večeram po restoranima, jedem na trafici ili negde kupim neki fast food sranje ili kupim u prodavnici običnoj, gde ono gledam da je najjeftinije. Sve skuplje, toliko nenormalno, porezi sve veći, nameti sve veći, a mi se i dalje predstavljamo kao neka siromašna zemlja i neki bednici koji nemaju da jedu, nemaju leba. Užas, a porezi su toliki da živimo kao Island, brate. Kao i Slanđani, 2000 evra plata. Stvarno ne znam šta da kažem. Veoma velika glupost. Zlo bi samo da mi neko objasni zašto. Tako da ako ima neko ko se ovo bolje razume, ja iskreno ne znam stvarno kako se sve odvilo i šta je, vidio sam samo ono što je Steam javio. Malo sam se raspitao, ali niko nema tačne informacije. Tako da vi, ako vi imate neke tačne informacije ili se mnogo bolje razumete, ovo slobodno napišite u komentarima. Ovo, neće mi biti nikakav problem da snimim još jedan video na ovu temu. Ali generalna vest jeste da Steam povećava porez za 20% za Srbiju. I da je potpuno izvesno i može se očekivati da sve igre poskupe 20% za Srbiju, ali kažem, to u mnogim slučajima nije bilo tako kao na primjer Estoniji, gde je trošak podeljen između developera i samog Steama. Šta će biti, kako će se ovo krenuti, pojma nemam, ali ovaj, sve više mi izgleda da ova država svom sopstvenom narodu, znači od koga živi i koji je bukvalno i stvorio, sve više skida gaće i sve ih više zajebava, kako bi jeli iscedila što više može iz njih da se iscedi. Samo se pitam dokle. Koliko još ima da se iscedi, koliko još može uopšte da se iscedi? Šta može još da se izvuče? Je li ostalo nešto još, negde, da može da se iscedi? Toliko, vidimo se.